prvo mišljenje moje i mišljenje najbližih saradnika je da je implementacija uspešno sprovedena i da se za sada neki sitni problemi na relaciji primarne zdravstvene zaštite, odnosno domovi zdravlja našeg okruga, Pirotskog okruga i opšte bolnice rešavaju svakodnevno ad hoc sa tendencijom da tih problema bude što manje u narednih 3 meseci. Ja se nadam da ćemo posle toga moći konfirmno da kažemo da je učinak tog sistema 100%. Naime, sami znate da postoje par vrste uputa, da pacijenti, hitni pacijenti su uvek hitni pacijenti, neće biti problema. Za one pacijente kojima treba kontrola rutinska, bit će zakazan i datum, i vreme, i lekar kod koga žele da budu pogledani ili koji je zakazao kontrolu. A za ostale stvari postoje još dve vrste uputa, to su takozvani prioritetni uputi koji kreiraju izabrani lekari, gde pacijenti budu zbrinuti u roku od 24 sata, jer sistem ne dozvoljava da odštampate izveštaj ukoliko prođe više od 24 sata. Znači, svi mi znamo, tako da je interni dogovor između doma zdravlja, domova zdravlja i opšte bolnice Pirot, da u radno vreme ambulante svi uputi koji se napišu šalju se tog dana, a uputi koji se napišu van radnog vremena ambulante dođu sutradan od 8 sati i da budu pogledani po normalnom periodu. Postoje takozvani uputi bez termina do 30 dana, kada postoje neke stvari koje su urgentne, ali nisu ekstra urgentne, nego dozvoljavaju prostor izabranom lekaru da da signal lekarima, specijalistima, da u periodu od 30 dana te pacijente zbrinemo. I tu nemamo nekih problema, znači svakog jutra naši lekari mogu da vide koliko ima takvih uputa. U sistemu se vidi kad je izdat taj uput i po prioritetu se takvi pacijenti gledaju da ne bi ti uputi bili nevažeći. Jer ako je uput nevažeći, mi ne možemo otkucati uput, ako ne otkucamo uput, onda je to propust u našem radu. Za sada takvih problema nismo imali, nadam se da takvih problema neće biti i nadalje. Mislim da će se dokumentacija vremenom da se smanji kada se budu rešile pravne procedure, jer mi sada pacijent ode kod svog lekara, on dobije zvaničan uput. Sa tim uputom on biva zbrinut u našoj ustanovi. Ovog puta, znači, preko IZI sistema je čak i olakšana komunikacija između primarne zdravstvene zaštite i naše dijagnostike. Znači, svi oni mogu da napišu uput i za rengensko snimanje, i za skopijske preglede, i za skener, i za ultrazvučne preglede, tako da oni to mogu da urade, pa onda mogu da donesu odluku da li je potreban mišljenje specijaliste ili nije potrebno. Ukoliko bilo koji pacijent dođe u opštu bolnicu Pirot, mi imamo mogućnost da isto potražimo konsultacije istog dana. Znači, olakšan je rad, uređeniji je sistem, lakše je praćenje protoka pacijenata i jednostavno bolje evidencija u realizaciji ostvarenja. Koliko sam razumio, cilj je da se ubrza, da se smanji dokumentacija i ubrza sam protok. Tako je, osnovna stvar je racionalizacija, nepotrebno šetanje pacijenata i nepotrebno šetanje ljudi. Znači, malo se uređuje sistem u smislu da neće više moći pacijent sam sebi da postavlja dijagnozu i da je insistira od izabranog lekara da ide na kontrole ako je sistem u neki način kontrolisan. Znači, malo je nelogično, ali mi imamo određeno broj pacijenata, to najbolje zna doktor Neša, koji jednom mesečno rade ultrazvučni pregled. U ovom sistemu se već vidi koliko si puta bio, šta si uradio, a onda postavljamo mi pitanje kolegama, izvinite, ako imate izveštaj od pre mesec dana, gde piše da u žučnoj kesi nema kamenja, da u bubrezi nema peska, šta onda očekujete da vide na tom ultrazvučnom snimku? Znači, malo nas tera da počnemo da se pridržavamo medicinske doktrine, da malo više pratimo savremene medicinske vodiče, vodiče dobre kliničke prakse i da jednostavno na taj način uredimo sistem. Da ne bude pacijent došao kod izabranog lekara kao ranije, on mu napiše 4-5 uputa, pa onda brigo moja pređe na drugog. Ideja je da izabrani lekar bude nosioc posla. Ideja je da lekari specijalisti pružaju konsultativne usluge. Osnov nečega nadalje je da lekar izabrani može da prihvati moje mišljenje, ne mora da ga prihvati. Moje mišljenje nije obavezujuće. Tu je ono da mi ljudi greše. Lekar specijalist ima pravo na svoje mišljenje, ali lekar izabrani najbolje poznaje pacijenta. Znači, kad lekar specijalista dođe kod pacijenta, on provede 15 minuta. A taj izabrani lekar tog pacijenta zna 15 godina. Odvrlo mi jasno ko će da bolje brine o tom pacijentu i ko će da zna više o njemu. Recimo, desi se da ja ne mogu da znam koje sve lekove kao specijalista pacijent pije. Postoje neki lekovi koji mogu da budu u koliziju. Postoje lekovi koji imaju sinergističko dejstvo.
Kad mi napišemo naš izveštaj, oni mogu da pogledaju i da procene. Ako se, recimo, dešava se da imamo priliku da damo lekove, da lekovi deluju su našem pacijentu, pada pritisak. Takav pacijent onda dođe kod doktora i kaže, otkad pijem vaš lek, meni pada pritisak. Taj jedan doktor nije mogao da zna. Znači, automatski veća obaveza izabranih lekara, jer taj izabrani lekar treba da pogleda da li pije 1, 2, 3 ili 4 lekova za pritisak, koje doze pije i koliko često pije. Automatski on ima mogućnost da to koriguje, da to reši bez šetanja i bez, što bi ja rekao, maltretiranja pacijenata. Znači, sve za dobrobit pacijenata, mogu da kažem da su pacijenti strašno korektni u ovom periodu, da sem pojedinačnih ispada nekih nezadovoljnih pacijenata, velikih problema nije bilo. Već su probleme možda bili na komunikaciji, gde mi treba da se dogovorimo kao lekari šta uraditi, kako uraditi, ko je pravilno postupio, ko nije postupio, a kod pacijenata je kao i svim službama i svim ustanovama. Znate uvek da imate neki procenat ljudi koji su nečim nezadovoljni, ono što svi znamo i što kažemo znači bolesnom čoveku njegov problem je 100%, a za nas to nije 100%. Mi danas imamo 50 pacijenata, znači za nas je on 2%, da tako banalno kažem, i u tome je poenta priče. Razumevanje i strpljavanje mora da postoji, nismo imali velikih problema sa pacijentima, nadam se da ih neće biti nadalje, odnosno će biti sve manje.